pričati sa tobom, Ćaska, ti uvijek zadovoljstvo, pošto si prepun ovaj, raznih pričica i nekako je tvoja karijera satkana od tih nekih urbanih legendi koje su posle ljudi i karikirali i dodavali da. I oduzimali, ali nekako je sve krenulo iz jedne potpuno teniske priče. Lepo vidjeti, evo gostim se na svom domu, od onih tvojih početaka, od Čika Brane čuvenog koji je održavao terene, zvezdine terene i kako si ti u stvari počeo da se baviš tenisom. Ajde napravi jedan flashback, pretpostavljam nisi već neko vreme ovaj, priča tome. Pa nisam dugo, ali to se bar zna, mislim, ajde, svi znamo da, znaš, rođen sam teniskim terenima i da, kažem, da mi je reket u neku ruku bio igračka. I ovaj, tako da sam od malih nogu ono, udarao i pikao loptu o zid na zvezdi. Eto, kažem, sad, skoro sam rekao kao, prvi put sam odigrao pre 44 godine turnir. Je tako? Nisi morao da kažeš. Tako da sam u stvari 44 godine u tenisu, ajde. Što kao oni iz pionirskih dana, pa kao junior. Kako si pa prošao na tom turniru? Na tom prvom sam normalno izgubio, zato što si imao 6 godina, ali ovaj, u 3 seta, ali kažem, onda poslije toga... 3 seta si igrao sa 6 godina? Da, to je strašno, pa znam, hladili su mi, onda smo na setolu odmarali malo, pošto je tenis bilo ovako bio... specifičan sport, daj da kažem, uvijek su ga smatrali sportom buržuazije, ne beli ima sport. Ima i onaj izraz koji nećemo sad dobiti čuveni, da. Ali tako da onda, posle tog turnira odigrao sam predstav Srbije do 12 godina, ali smo bio drugi od nas trojice, tako da. Dobro, ima, znači bilo nekog iza? Pa jeste, bio, no, dobio sam taj jedan meč i onda posle krenuo se te sledeće godine, već sam osvajao ta neka prvenstva Srbije i to sve i onda od državnih prvenstva do juniorskih i onda dalje. A bi bio tenis da ti tata nije radio na teško? Pa ne verujem, ne znam. Mislim da ajde kažem, pored mene je bio i fudbalski stadion OFK, znači mogao sam se bavim i fudbalom, ali pa ne znam, ta ljubav neka prema tenisu, moj brat isto igrao, bio je čak među boljim juniorima, onda je 69 otišao i postao trener u Nemačkoj, tako da, kažem, to je neka tradicija i to je neko vreme koje sam proveo, kažem, kao dečak na zvezdi, u stvari ja sam maltene do svoje 18. godine živeo tamo i kao junior i to je sva neko vreme koje će mi uvijek ostati u sećanju i bilo je predivno. Svaki dan su bile neka dešavanja, to je bila kao jedna velika porodica, svi smo se družili i dosta sam u stvari od toga i naučio od ljudi koji su tu dolazili i kad sam završio osnovnu školu, pošto smo bili usmereno, išli smo 9. razred. I tako nam je došlo da smo ceo razred je 9. Išli smo u 5. Beogradsku, znaš. Onda sam ja već tad bio prvog države, normalno, do 14 godina. I onda kad me je vidio jedan profesor fizičkog, oduševio se mojom konstitucijom, građom, sve kako sam spreman. I rekao je, super ti Živinoviću, vidim da si talentovan i to, ti treba se baviš nekim sportom, ja mislim da si ti dobar za boks ili za nešto. Ja kažem, profesore, ja se već bavim sportom. Kažem, koji sportom? Pa kažem, tenisom. A on kaže, izvinjam se, ode ti u pedaju. Pa da, to je tako to. Da je to bilo, je priča, tako da je bilo to ta priča, a onda se vraćamo tu neku priču, te neke euforije, da kažem, 81. gde je 81. 82. tenis, ono, malo ljudi su više čuli o tenisu i tenis je već postao malo ozbiljni sport kod nas, gde su mogao da vidiš beogradske neke face gde nose termobeg, u stvari u termobegu nose salamu i sendviče i to je od stvari, ali ono, jedna ozbiljija euforija krenula 85. godine, možda u Pioniru, kad smo u Davis Cupu dobili reprezentaciju Francuske sa Novakom ili Kontom, svi su bili iznenađeni. Forže i Tulan je tada bio koji... Jeste, da. Oni su, ne znam, Novak je bio i Novak ili Kont su bili među 10 igrača. Ja sam, stvari, ostoja već bio taj 100, ja sam, ne znam, bio među 100 igrača. A dobro, to ste ti Prpić u stvari dobili taj meč. Tako je.
Tako da je to bilo u septembru, taj play-off gdje smo izbacili Francuze i normalno onda je Australija, decembar, McEnroe, čuveni taj sandwich i onda je to normalno sve onda išlo svojim nekim tokom. Pomenuo se to čuveno priče pa moramo da prođemo još jednom ko zna koliko ispričana. To je jedno od tih legendi gdje naši ljudi kažu on je seo, pojao cijel sandwich, sedao je pola sata, znaš to već toliko ide, u stvari šta je tačno bilo? Ništa, jednostavna stvar, a to je da u nekim trenucima meča, a ti to uvijek dobro znaš, pogotovo best of five, da ne možeš da držiš koncentraciju, da ne možeš uvijek da si, što kažu teniseri, in i da ono sve što zamisliš da ti ide, onda imaš tu neke stagnacije, normalno padova. McEnroe to vrlo dobro zna da iskoristi u tim nekim trenucima kad protivniku ide da malo napravi neku pauzu, da ga poremeti, to se i desilo sa mnom, normalno. Je to četvrti set? Da. I to se desilo sa mnom, ja sam znao da će to biti i eto ništa, mislim, shvatio sam da ne želim da budem deo njegove predstave i da stojim ko klovo na terenu, povukao sam se, otišao u tu ložu, jer na Kujongu su bile te neke VIP lože gdje si mogu i da pojediš i da popiješ nešto, tako da sam uživao, da kažem, u društvu, digao sam noge, popio malo, odmorio se. A dete, si ti ukrao nekome taj sandvič? Otkud taj sandvič to? Pa bio je tu, tako da sam... Nisi ni potučio. Malo sam ogladnio. Nudili su malo sam gucno i šampanjac, da kažem, iskreno i ništa, sačekao njegov predstav, Kujon koji je bio pun, stvarno ta neka energija i ono sve što se dešavalo na tom terenu i taj neki smeh je sutradan obišao sve svetske, objavili su sve svetske novine, medije, te situacije i eto ništa, mislim. I 6-0 5-7. Da, i onda poslije toga je samo rekao you gonna pay for this. I platio je. I da, i onda poslije toga novo. Igrao sam protiv Pat Casha u Splitu veoma dobro, onda sam savladao Vilander u Wimbledonu. Mislim mi to dosta doprinelo da dobijem McEnroe, jer sam imao pouzdanje. Znači, kad sam došao na meč, nisam rekao McEnroe šta će sad biti, nego sam išao, znači McEnroe igrač, kao i svi ostali igrači, nije nepobedljiv, sigurno boriti se i onda ćemo vidjeti šta će biti. Mi smo se upoznali pre toga negde u Houstonu, ja sam tad bio sa Vojtek Fibakom koji inače i trenirao sa Lendlom, pa sam i sa Lendlom jedno vreme bili smo zajedno, kad sam bio u Americi bio sam kod njega kući i trenirali smo zajedno. Tako da Fibak igrao sa McEnroe taj neki turnir u Houstonu i opet ispao neki nesporazum i koji se nastavio u slačionici, ja sam bio sa Fibakom. I za malo je došlo do neke tuče u slačionici. Između koga? Pa između, da kažemo, nas i njih. Aha. I on je na kraju rekao, hoćeš da pozovem ja i mog tatu, ja kažem, pozovi tatu i brata i teču i strica i sve. Šali se. I tako da u stvari neki početak i onda sam McEnroe u Australiji, to što se desilo, taj rezultat i njegov neodlazak na preskonferenciju, kazna njegova i 3 mjeseca neigranja. Tako da se desilo da smo igrali ponovo na US Openu, da je opet dobio sve moguće kazne za vreme meča i nažalost sam izgubio, vodio sam 2-1 setu, izgubio sam taj meč. Ja mislim da je bilo to ili među 16 ili 4 finale US Opena, gdje je opet dobio kaznu i opet nije igrao 3 mjeseca. Tako da u stvari svaki put meč moj sa McEnroe se završava tako da posle toga moram da malo kažem da odmara. A jel pričate vi o tome sad kad se sretnete? Jednom smo pričali kad je bilo u Zagrebu jedan turnir seniora i onda smo sedeli svi zajedno, smo sedeli sedeli smo u fojeu tamo na baru i onda smo se malo šalili i sve ostalo i onda normalno kako je on počeo po meni i ja kažem slušaj, jedna sam samo ti kažem, svaki put kad smo igrali da znaš, a to je vrlo dobro isto da te posjetim, to vrlo dobro znaš da si posle toga 3 mjeseca si bio out. On je čovjek ustao, pruži mi ruku, kaže, izvini, upravo si. Tako da, eto, kaže, mislim, drago mi je, ima me čak i u njegovoj knjizi koju je napisao, eto, fino je napisao meni, tako da, eto. Ti si bio 19. igrač sveta u singlu, bio si prvi u dublu, ali zaista jedan od najpopularnijih igrača u to vreme. Da. I ta tvoja harizma je bila
nadaleko poznate. Pa bilo je, sad ti kažem, i rangiranje igrača bilo drugačije. Znači, koliko poena zaradiš, deli se sa turnirima koje igraš. I ne znam, mislim, onda odigraš jedan turnir, zaradiš 100 poena, a ja sam, nažalost, bio poznat da odem na turnir pa izgubim prvo kolo i onda, u stvari, taj procenat ili takozvani average nije, ne deli se sa 1, znači nije ti je prosek 100, nego ti je, ako deliš sa 2, već sa 100 padaš na 50. Tako da, eto, kažem, to je nešto što me možda ubilo tih nekih par turnira gdje sam bukvalno odlazio, možda nisam bio baš dovoljno spreman, ne razmišljajući o tome previše, i to je jedan od razloga, normalno, da sam bio među taj 19. Da, ali je to vjerojatno utjecalo na tvoju popularnost, jer ti si prosto bio čovjek koji je volio da živi život, dakle, koji uvijek stavlja život ispred tenisa, i to su ljudi prosto znali i volili su te zbog načina ponašanja i na terenu i van njega, i da bi sad nešto meni. Pa dobro, pa to je zato sam imao možda jedan od među 5 najjačih sponzorskih ugovora, da, možda i to je, ali kažem da. Da, mislim da u to vrijeme, da kažem, tenis je možda malo bio drugačiji. Tenis je bio kao neka vrsta predstave. Bilo je toliko igrača koji su imali stvarno tu neku harizmu dešavanja i ono, tako da si... Sad su si bezlični manje više, tamo svako ima svoje... Ne, mislim bezlični u tom smislu, mislim da je druga vrsta, ajde da kažem. Ima si Jimmy Connorsa koji je radio to što je radio, Nestase koji je radio to što je radio, toga više nema, McEnroe i tako da. McEnroe, imao si stvarno Noaha, na primjer, Leconta, imao si stvarno dosta igrača, Agassija, ne znam, u tom... U tim godinama kad sam, u stvari, u tim najboljim godinama u moje profesionalne karijere, imao si, na primjer, bukvalno 25 do 30 stvarno igrača koji su i dan danas... E pa to, zna se ko su. Zna se ko su. Da, i ti su u tom društvu bio tu, bi danas nešto menio, bi danas bio zbiljnije malo? Pa ne znam da li bi bio ozbiljniji, možda bi sigurno bio, za nijansu možda bi malo razmišljao drugačije, profesionalnije, ali tenis je bio vrlo jedan amaterski sport i niko to nije gledao kao danas, i bilo je vrlo teško da se pokrene sve to, da neko shvati da od tog tenisa, i da kažem, može i lepo da se živi, kao što je Brenin, pokojni tata, Brena, kad mu je rekla da je upoznala mene, i da ćemo da živimo zajedno, i on pita, dobro, čime se bavi? Pa on je teniser. Au, kaže on, teniser, ti pevaš, od čega ćete živjeti? Tako da je to, znaš, to je to, i to je taj neki period, ajde da kažem, šta mi je žao. Žao mi je što taj prelazak i tog nekog juniorskog tenisa u profesionalni tenis, da nisam, nažalost, imao tu sreću ili možda malo veću podršku nekoga, razumeš? Da te gurne malo. I da me gurne i da izađem iz Beograda. Dešavalo se, bukvalno, da sam po mjesec i po dana tu visio po Beogradu. Ajde, ništa, kažem, da, ništa, da. Se, ništa, okay. I da sam čekao neki Davis Cup ili neku Istarsku Rivijeru, ili odlazio na neke turnire da igram satelite, a dok su ovi drugi dobili, svi ovi moji vršnjaci, s kojih sam bio mnogo jači, dobili wild karte po svim turnirima. A što je bilo tako? Savez koji je stajao i sve ostale organizacije koje su stajale, savez. A što te savez nije podržavao? Pa savez je bio jedan čovjek, Zoran Perić, koji je bio i sekretar, da, i sve ostalo, i Duško Koreć, koji je u to vrijeme bio predsjednik Teniskog saveza. Ti kažem da mi nismo imali to. Da. Ja nisam imao, na primjer, do 18. godine, bukvalno 17. 18. ti nisi imao balon u Beogradu. Šta se dešavalo? Dešavalo se da se završi otvoreno prvenstvo Beograda, jesenje negdje, ili na Zvezdi, na Partizanu, negdje u oktobru, i da sredine oktobra do marta, aprila ja igram stoni tenis. Ili tri puta nedeljno odem u neku školu da prebacimo preko mreže samo volenje. Na parket. Znači, računajte, znači, bukvalno, ajde kažemo, i smo čekali dok ne padne, malte ne, prvi sneg.
Znači novembar, decembar, januar, februar, mart, ti pet mjeseci si bez tenisa. Kako ti očekuješ da pet mjeseci bez tenisa, jer prva teniska hala je došla 80. godine balon. Da. Znači, jasno. Znači, to drugo su neke stvari, drugo vreme i vreme normalno onog nekog mog momačkog života i onog svega što je bilo, da šta zamislim, volio sam da izađem i onda, znaš, izađem, vratim se, da li ću da ustanem sutru 9-10, da imam nekoga da me pogura i to, znaš, ne znam, Spencer Segura, koji je sin od Panče Segure, a Panča Segura je inače, valjda kažemo, i napravio Conorsa. Sa svojih 16,5 godina bio je na Wimbledonu, spazio me i oduševio se i dao mi predlog da odem, da živim i da me Panča Segura trenira. I ja kad sam ovima to rekao, znaš, da žele da me uzmu i da treniram, koliko nema šanse. Što? Pa nisu mi dozvolili, kakav cine Amerika, daleko je to. Mora li ta Amerika? Pa da. Ali pored toga daleko, si... Znaš, ali opet sam izgurao, da kažem, izgurao sam to. Izgurao svoj si Grand Slam. Osvojio si Grand Slam sa Gomezom, što je posebna priča, jer ste onako na silu uzeli pehar, na kraju niste ni hteli. Pa nije, da, na silu. Pa dobro, ja sam uvek... Ja kažem, taj dubl sam igrao onako iz zadovoljstva, više bilo iz zadovoljstva. I posle prvi na set. Da, uživao sam u tome. Ali taj US Open ste uzeli tako što ste ispali odmah na startu turnira i rezervisali karte za povratak. Meni su stvari bile spakovane u sobi, ja sam svaki dan menjao rezervaciju, bukirao avion i svaki put se dešavalo da dobijemo. Tako da na kraju do polufinala nismo se ni viđali, a New York je ovako vrlo interesantan grad za život, grad koji ne spava. Tako da onda sam mu rekao na polufinalu, kaže, majstore, daj bar da dođemo pola sata ranije i da se malo pripremimo, i onda na finalu smo dobili Vilandera Nistroma, tako da na finalu smo došli sat vremena. Ovo, baš ste se ozbiljili. Ozbiljili smo se. Ja bih sad sedao časko s ovom cijel dan ovdje, jer ima toliko tema koje nismo ni dotakli, stvari, i milion tih raznih anegdota, ali ja ti se zahvaljujem i želim još mnogo uspeha i nove funkcije da se sedi.